A da li je već počela povećana koncentracija polena i kada bi trebalo da se uključi terapija koja bi nam pomogla u slučaju alergije? O tome danas razgovaramo sa Mirjanom Mitrović iz Agencije za zaštitu životne sredine i doktorom Sašom Milićevićem, alergologom. Dobrodošli. Hvala. Mirjana, Saša, hvala što ste danas gosti 150 minuta što pričamo o ovoj temi. I evo, počelo bi Mirjana od vas, Saša, ako se slažeš. Pošto je Agencija za zaštitu životne sredine radi merenje alergena u vazduhu i šta su pokazala poslednje istraživanje? Pa to, kao što ste rekli, Agencija za zaštitu životne sredine je nosilac jednog državnog monitoringa i na čitavoj teritoriji Republike Srbije imamo 26 smenih mesta, ali evo su građani Beograda su zainteresovani šta je to konkretno u Beogradu. To su krenuli poleni drveća i pre svega to su ona koja prve kreće, to je lešnik, zatim jova, otprilike oko 10-90 polenovi zrna polena drveća, gde su i brest, i jasen, i javor, i ono što je u ovom trenutku sa lepim danima nagoveštaja, to će alergolozi kasnije objasniti, kreće breza. Zašto akcenat na brezi? Zašto polenovo zrno breze ima najjači alergeni potencijal u periodu proleća i periodu emitovanja polena drveća i prosto mi uvek signaliziramo da sa lepim danima osobe koje znaju, koje su sa lekarima, alergolozima izvršili alergološke probe, krenu ranije sa svojim terapijama i prosto se pripreme kvalitetnije za obavljanje svih funkcija. Jeste. I Saša, imate li posla u sad? Da, ima. Počeli su ljudi već u veliko da kijaju da ih Srbi nos, da kašlju i deca i odrasli. Obično i porodično, tu genetika je jako važna. I upravo to kažu, evo krenulo što se nas tiče, proleće već krenulo. Tako da u veliko već i koriste terapiju i to treba da znaju osobe koje imaju zaista alergiju na polene drveća, da bi trebalo u veliko već da su počeli sa zaštitom. Nažalost, to se menja sve ranije i ranije moramo da počnemo sa time. Sjećam se nekad kad sam ja bio student, to je bilo tamo negde u aprilu, maju. Sad je, međutim, to jako, jako kasno. Dakle, treba početi na vreme, jer ti lekovi iz naročite grupe antihistaminika tako jednostavno da li oni zauzmu mesta na receptorima gde bi se vezalo zrno polena. Znači, ko pre stigne do receptora, njegov receptor, tako da je zato važno da se na vreme počne, ima posle. Jeste, ali iz godine u godinu se povećava broj ljudi koji su alergični na polen. E sad, kako da prepoznamo u stvari te simptome? Da li smo alergični ili ne? Pa to kao što je i gospodin alergolog rekao, imali smo i ove godine mnogo lepo vreme u januaru mesecu, pa iz tog razloga i biljke su odreagovale. Tako je, do 20 stepeni, pa je i taj prag pomeren što se tiče terapije. Ono što mi kažemo da je sve više alergičnih ljudi i ono što mnogo sugrađana pita i kaže kako to u urbanoj sredini, gde uslovno rečeno ima manje prirode, više alergičnih osoba nego u nekim ruralnim predelima. Upravo zagađenje vazduha, način brz način ishrane i uopšte svi ti faktori utiču da se alergije sve više i više i masovnije javljaju. I ono što mi na našim preparatima primećujemo, a to je da se čestice polena pre svega vezuju za te zagađujuće materije i između ostalog dolazi dolazi do hemijske reakcije između polena i čađi i svih tih nečistoća koje su prisutne u vazduhu, tako da je to dodatno otežavajuća okolnost za osobe koje su i genetski i zbog drugih predispozicija alergične. S druge strane, mislim da se pojavi veći broj zapravo ljudi da im se javi alergija, iako se nikad do tada nije javljala. I kako je obično simptomatologija? To je kijanje, kašljanje, možda bude i temperatura, kako? Da, kijanje, kašalj, svrab u očima, kod osoba koja već ima astmu, recimo alergijsku, mi se javi to sviranje, šištanje, karakteristično. Temperatura može da se javi, ali nije karakteristična za alergiju. Obično to bude, recimo, lažna diferencijalna diagnostička jedna metoda koja će nam reći da li je u pitanju sad to neki virus, jer je simptomatologija slična. Slična je, da. Jedno vreme smo poredili koronu sa alergijom. Jeste. Onda oni dođu i kaže, ne znam da li je virus ili alergija. Ali je vrlo važan taj podatak epidemiološki i anamnestički, da li je ranije ta osoba imala alergije. Ako je ranije imala, onda je velika šansa da će imati sad. Ako nikad do sad imala, to ne znači da ne može da dobije, ali može da bude virus. A na kraju kraja može da bude jedno i drugo. I osobe koje su alergične, one nisu imune na viruse. Nekada bude zajednički. Onda prosto se nađu ljudi u čudu. Kaže, ne znam šta da radim. Da li je u pitanju sad alergija ili virus. Međutim, može to i na osnovu krvne slike da se utvrdi, ali je recimo ta temperatura važan jedan znak. Ako je temperatura, onda je veća šansa da je to virus ili eventualno
bakterija neka. Ali može temperatura da bude povezana i sa alergijom? Može, može, naravno, ima i takvi slučaje. E sad, Mirjana, pomenuli ste, na primjer, za razliku od ranije, sad imamo to da se povezuju te čestice čađi sa koncentracijom polena. Da li ste primetili još nešto drugačije, odnosno, da kažem, proteklu deceniju, da se promenilo? Veća koncentracija, na primjer? Da. Naročito, a to će mnogi sugrađani prepoznati, kada su korovske biljke u cvetanju, naročito ambrozija, koja pre 20 godina kada smo mi kretali sa merenjem u konkretnom Beogradu je recimo imala 2002. godine najveću dnevnu vrednost oko 200 polenovih zrna i mi smo rekli jao, to je strašno jer je granična vrednost 30. Ovih godina zadnjih to su vrednosti i preko 1000 polenovih zrna po metru kubnom vazduha u jednom danu. Jasno je koliko je ova biljka se raširila, to je korov koji je veoma invazivan, koliko našim nedelovanjem smo prosto dopustili da se raširi, tako da su i, ja kažem, mi smo uvek sa biološke strane ujedno i kontrola uspešnosti akcija. Jer ako se ta biljka, to je taj korov, uništi pre nego što dođe u fazu cvetanja, mi ćemo u vazduhu beležiti manje vrednosti. A čiji je to zadatak? Pa pravo da vam kažem, svih nas. Dobro. Znači, svi mi moramo, ja kad kažem svi mi, Beograd kao i gradsko zelenilo koje redovno kosi svoje parkove i tu retko možemo vidjeti neki žbun, konkretno kad pričamo o ambroziji, ali prsten oko Beograda, to su prigradske opštine Mladenovac, Obrenovac i ja kažem taj prsten žitnice je najveći izvor gde se posle žetve pšenice adekvatno ne obrađuju svi vlasnici tih parcela, njiva, neadekvatno ne zaoru strnjište, ne pokose. Tada se razvijaju hektari i hektari upravo ovog korova i polen leti preko 150 km od mesta izvora. Tako da imamo ugroženost sa svih strana oko Beograda i sve opštine lokalne moraju biti uključene u tu akciju i to je jedan dugoročan program koji ovako moramo razviti svest. Jasno. E sad, Saša, kada se pojavi alergija, kada ona treba da se tretira medikamentima i na koji način se zapravo leči? Da, trebalo bi odmah. Dakle, to nisu antibiotici, ne treba da se plašimo, ne treba da se ustežemo, da sačekamo i ne treba meriti dužinu. Nekad ljudi kažu, to je obično terapija koja treba duže vreme, kaže ja mnogo dugo koristim. Međutim, pre svega ti primam dosta lekova. Znači, ako je neko alergičan, automatski već mora da uzima terapiju, ako se ustanovi alergija. Jeste, bilo važno da se utvrdi na šta je alergija, da bismo znali. Da možemo da se orijentišemo. Mi već možemo da znamo, recimo, u ovom periodu je to sad polen i drveća, počet će uskoro polen i trava, ali da znamo, ne možemo ništa previše da učinimo. Nekad drugom kažu, e, šta ćemo sad? Pa ništa. Moramo opet dati iste lekove, ali nije loše da znamo, pacijenti vole da znaju na šta je neko alergičan. Ali je vrlo važna ta terapija da se počne na vreme i da se koristi dovoljno dugo. Obično bude brzo dobro i onda nekad roditelji ili odrasli pacijenti prekinu. Kaže, ba ne mogu više koristiti dobro. Međutim, obično se javlja posle dva dana, kaže, opet mi se pojavilo. Pa naravno će se pojaviti opet, jer čim se oslobodi mesto na tom receptoru, polen će pokrenuti čitav taj niz, organizam će reagovati. Zapravo, ta reakcija je malo neobična, naša alergijska reakcija. Nekad pitaju roditelji, da li je to suviše jak imunitet ili suviše slab. To je u stvari neobičan, drugačiji, izmenjen. Zašto bismo mi reagovali na zrnca polena? Nama to ne čini štetu. Međutim, organizam iz mnogo razloga, da ih sad ne objašnjam, prepoznaje te sitna zrnca kao stranu materiju. I sva ta naša reakcija u stvari je odbrambena reakcija. Međutim, ona nama smeta. Znači, ako se stvori mnogo sekreta, te sekret treba da skloni polene. A nama to smeta da dišemo. Te kašalj, on takođe ima ulogu da izbaci zrnca polena, ali to nas ometa. Tako da je zapravo i sama reč alergija. To je grčkog porekla, znači izmenjena reakcija. Dakle, to nisu osobe koje imaju niti slab, niti jak imunitet, već jednostavno izmenjen. A zašto? To ima puno objašnjenja. Da se upuštamo sada u to, ali jednostavno moramo da budemo svesni. Kogod ima alergiju, mora da zna da ima alergiju i da je život. Mora da reaguje u svakom slučaju, da se obrati doktoru i onda rade se neki, pretpostavljam, testovi kako da se zna da je u pitanju alergija na polen. Da, testovi koji mogu da se rade in vitro, znači u laboratoriji, a in vivo na koži. Alergološki testovi nam puno pomognu. Pokažu, nekad je nemoguće pokazati, nekad se desi da osoba, da nam, na primjer, test ne pokaže. Ne možemo da znamo, uglavnom postoji testovi na najveći broj alergena, ali postoje alergeni na koje ne može da se napravi test. Drugo, postoji unakrsna reaktivnost. Postoje, recimo, osobe koje imaju alergiju na kivi, često reaguju na polen. Ne sve osobe, ali, znači, ta unakrsna reaktivnost pogotovo predstavlja
problem kada vi kažete pacijentu nemojte ovo, nemojte ono, onda se vam pita a šta onda da radim? Znači nemojte ići napolje, kako, nemojte držati otvoren prozor. Sve to lako reći, a nekad nije lako sprovesti u delo. Ali su tu medikamenti jako važni i nekako su tu osnova. Bez lekova teško da neko može da prebrode alergiju. I pretpostavljam da postoje određeni periodi dana kada je koncentracija polena u pitanju. Tako je. Tako i ovo što je kolega rekao, upravo merenja pored medikamentne terapije omogućavaju pacijentima koji znaju da su alergični, a prosto i oni imaju svoje kalendare kada prepoznaju te simptome. Pomaže da recimo, evo, konkretno osobe koje su alergične na brezu videće kakva je koncentracija na Zlatiboru, pa će u tom nekom periodu da se na Zlatiboru zbog nadmorske visine i klime breza javlja 10-15 dana kasnije nego u Beogradu. Što se tiče korovskih biljaka, mi imamo stvarno veliki broj sugrađana koji nam se javlja. Kaže, mi smo na moru, kakva je koncentracija u Beogradu, da li da se vratimo, da li da još produžimo, ili im je tamo su manje vrednosti. Jer nije sve jedno da li smo izloženi 20 dana visokim koncentracijama ili smo izloženi 5. To je ono što kolega kaže, prekinu ljudi terapije pa im onda bude loše. I prosto u tom smislu postoji aplikacija Polen Srbije koja je besplatna, koja se može preuzeti, gde se vide sva merna mesta na teritoriji naše zemlje. Naročito su velika interesovanja za turističke destinacije, što je naravno sasvim razumljivo da ljudi tako malo da se i odmore i od bolesti i od žele da znaju kakve su vrednosti na Zlatiboru, u Soko Banji i kažem na nekim... Jeste, a generalno ta koncentracija polena nekog koja je alergična može ozbiljno da naruši kvalitet života, ako se ne tretira kako treba. Pitanje je takođe da li može povremeno da se javlja alergija. Naprimjer, ili ukoliko se, na primjer, pojavi alergija prvi put, da se posle toga godinama više ne javlja. Da li je bilo takvih situacija? Bilo je u takvih situacijama da alergija, obično kažu alergiju, kažu teško izlečiti i može da se kontroliše. Ali zaista ima, kao što se iznenada pojavi, nekad kažu, kako sam do sad živao, nikad nisam imao alergiju recimo na polen ili na hranu neku, bilo koju na kikiriki. Kaže, pa pojavio sam do sad 100 kila kikirikija, odjednom se pojavilo. E upravo, što smo duže izloženi, veća šansa da se pojavi. I zna nekada da se smiri, ali vi nikad ne možete znati unapred. Znate, jednostavno, obično kažu, prestaće sa pubertetom. Ima pacijenata koji kažu, zašto bismo lečili alergiju kad, ne znam, vi pedijatri govorite da će to prestati sa pubertetom. Nažalost, ne prestane kod svih. Ona možda prestane, ali ako se leči. Ali ako mi sad pustimo da se neko guši, on će dobiti astmu koja mu neće prestati u pubertetu. Može i da prestane. To su teže posledice. Da, zaista mora da sledeće moraju ljudi da budu informisani. Ja vidio sam nekim zapadnoevropskim zemljama, recimo na billboardima piše koncentracija polena. Znači kao što piše vreme, temperatura, piše koncentracija polena. Da bi ljudi znali, ne da ih to plaši. Znači edukacija na aerodromima, na stajalištima, autobuskim, znači da budu informisani. I ovo što ste pitali, ja se izvinjam, merenja pokazuju uvek da su u prepodnevnim satima veće vrednosti. I to je ono što su naše navike bile da ujutru provetravamo, sada kod alergičnih osoba to je suprotno, ne provetravaju se prostorije, ne idemo u prirodu u prepodnevnim časovima, nego posle podne, kada prosto rosa i vlažnost vazduha obori vrednosti, prosto da bismo mogli, ne suši se veš u spoljašnjim uslovima, jer sakuplja polenova zrnca, pa ih onda unesemo, kosu moramo oprati i promeniti odeću. To su prosto neki saveti. Kad pada kiša. Da, kad pada kiša, onda je opran vazduh od svih nečistoća. Radujemo se kiši. Hvala vam najlepše što ste nam dali se ove savete. Svakako je edukacija vrlo važna zarad podizanja svesti. S jedne strane, s druge strane, naravno, tretiranje tog istog ukoliko dođe do problema na vreme. I hvala vam najlepše što ste bili gosti. 150 minuta.